Ups, ne, Mija, treba da čitaš. Dosadno. Otišla je. Biću kuvarica. To je lako. Kafa. Restoran. Sedite. Yummy. Šta biste želeli? Možeš li nam napraviti omlet? Ukusan. Ali molim te, ne vruće. Okej. Ups. Možda neki sos? Aha. Ne umem da čitam. Okej. Čekamo. Hvala ti. Oj. Uživajte. Hvala ti. Izgleda baš čudno. Možda je ukusno. Tako je vruće. Šta je to? Sos. To je najljući sos na svetu. Ne umem da čitam. Ne umeš da čitaš? Kako ćeš biti kuvarica ako ne umeš da čitaš? Idi, ne možeš da radiš ovde. Boli me stomak. Možda da odemo kod doktora. Ajmo kod doktora. Ja ću biti doktor. To je lako. Sledeći. Doktorice, bole nas stomaci. Što? Išli smo u restoran i jeli lošu hranu. Oj, sedite tu. Ne, doktorice, ne. Stomak me boli, ne treba mi injekcija. Ti si zdrava. Ha? Stomak me boli, nisam baš zdrava. Ne znam. Možda će ovo pomoći. Oj. Doktorka, pročitajte uputstvo prvo. Ne umem da čitam. Ne možeš biti doktor ako ne umeš da čitaš. Oj. Salon lepote je mnogo bolji. Salon lepote. Kako predivan salon. Napravite mi novu frizuru, molim vas. Hvala. Samo malo. Okej. Oj. Ovo je lako. Gotovo. Šta si to uradila? Da bi bila frizer, prvo moraš da naučiš da sečeš kosu. Ti si loš frizer. Aha. Veoma umorna. Bolje bi bilo da učim. Mija, vratila si se. Ja ću da učim. Deco, učenje kreira vašu budućnost. Učenje je veoma važno. Drugari, učenje je veoma važno za sva zanimanja. Bilo da želite biti kuvar, ili frizer, ili doktor, ili možda policajac, ili astronaut. Veoma je važno da idete u školu. Koje zanimanje biste vi odabrali? Wow, to je baš zanimljivo zanimanje. Dobar posao i srećno! Hladno je bolje. Ne, gledaj, vruće je bolje. Vidi. Lepo.
Ne, vruće je bolje. Hladno je bolje. Ne, vruće je bolje. Hladno. Ne. Aha. Stop. Izazov. Vruće, hladno. I vruće je i toplo je. Izgledam kao kraljica Elza. A ja sam vruć kao sunce. Hladno je bolje. Ne, moje mesto je vruće i bolje je. Oj. Uf, vidi, znojav si. Uf. Idi presvuci se. Moram da se presvučem. Ja ću se isto presvući. Mija, pomozi mi. Moja haljina. I moju odeću. Smrznuta haljina. Obuci to, Elza. Mislim da znam šta će ti pomoći. Čekić. O, hvala ti. Imaš veoma lošu odeću. Šta ti to imaš? Oh. Gde je moja odeća? Previše je vruće. Želim da jedem. Da, ja isto. O, moja hrana. Yummy. Vruća kobasica. Imam još dve. Tako je vruće. Moje je bolje. To je velika ledena kobasica. Hladno. Da li ti treba čekić? Možda. Aj, smrznuto je. Ne mogu je jesti. Možda voće? Vruće voće. Hladno voće. Wow! Ali je vruće. Gde je moja jabuka i naranđa? Zato je led mnogo bolji. O, hladno. Da li ti treba čekić? Tako hladno. Ne možemo jesti ništa. Moja hrana je prevruća. A moja je previše hladna. Stacy, znam šta je dobro za toplotu. Znam šta je dobro za hladnoću. Bazen! Wow! Moj bazen je vruć. Kao led je. Tako je vruć. Led! Previše hladno. Čekaj, ja ću tamo isto ići. Wow, to je pravi led. Stacy. Ajmo, imam ideju. Previše hladno je loše. I previše vruće je loše. Voda je dobra. Mija, napravit ćemo sladoled. Još čokolade. Mleko. Gotovo.
U zamrzivač. Sačekajmo. Sladoled. Wow. Wow. Previše je slatko. Ne možemo to jesti. Probat ćemo neki drugi sladoled. Probat ćemo ovaj. O, tako je strašan. Previše je sladak. Wow. Kupit ćemo zdrav sladoled. Pare. Sladoled, sladoled. Ko želi sladoled? Izaberite jedan. Mogu da napravim kakav god hoćeš. Dobar izbor. $1. Prijatno. Vaš sladoled. Uživajte. Hvala. Fuj, fuj, fuj. Pa ovo se ne jede. Jak. Igraj doh. Ajaj. Sladoled, sladoled. Specijalni sladoled. Wow. Koliko košta? $1. Evo. Jak. To nije sladoled. Stani, stani, stani! Vidjet ćeš ti. To jeste sladoled, ali nije jestiv. To je sapun. Bi. Idemo. Gledaj. Pa to je stvarno sapun. Mi smo želele sladoled. Idemo, Mija, napravit ćemo same sladoled. Tamo je mango drvo. Kako da ga dohvatimo? Oj. Još uvek je rano. Mango je još zelen. Znam, banane. Oj. Ne, zakasnile smo. Lubenica. Najbolji sladoled. Uzmimo je. Ne, Mija, kotrljat ćemo je. Gde će ova lubenica? Stani! Uf. Oj. Ne možemo napraviti sada sladoled. Hvala. Drugari, sveže voće i bobice su bolje od sladoleda. Ćao!